imala tamo 11 godina. U šestom razredu tek osnovne škole sam prešla u Beograd. Roditelji su otišli godinu dana ranije. I moram priznati da dosta dobro pamtim, jer imam dosta poznanika, prijatelja, drugarica iz tog perioda. Tamo sam pošla u školu, tamo mi je učiteljica bila Nadežda Petronijević. Nekako, bilo je to zaista potpuno, potpuno bezbrižno detinjstvo. Moj jedini zadatak je bio da slušam mamu, naravno, koja je bila prilično stroga i na neki način da ispunjavam svoje obaveze vezane za školu i ništa drugo. Stanovala sam na trgu, ulaz je bio pored bioskopa, tako da sam vrlo brzo, zahvaljujući ocu, zavolela film i vrlo često išla da gledam ono što je naravno moja majka smatrala da je dopušteno za moje godine. Visila sam non stop na trgu jer to je jedna fantastična površina u kojoj su svi bezbedni, nema saobraćaja i zaista bila je milina, nas je dece uvijek bilo jako, jako puno tamo. Sećam se čak i nekog perioda pre nego što sam pošla u školu. Moja majka je smatrala da moj brat od tetke, koji je bio nedelju dana stariji od mene, znači sin njene rođene sestre, inače veliki ljubimac moje majke, da on i ja treba da učimo engleski. Onda sam morala svirati harmoniku jer je mama tako rešila da moram da razvijam prste, pošto nije bila zadovoljna izgledom mojih šaka jer su ličili previše na tatine. I onda da bi se razvile za boga šake, ali mi je to kasnije pomoglo, jer kad naučite taj prstored, kako ga mi zovemo, odnosno način na koji svirate neku melodiju, kad već to postane automatizam, to pomaže u hirurgiji. Jer na taj isti način u hirurgiji zapamtite određene poteze i stalno ih na isti način ponavljate i usavršavate. I tako da mi je sviranje harmonike u stvari pomoglo u kasnijem poslu. I eto, ja sam ovoj majici jako zadovoljna što je bila tako stroga, što je shvatila da će engleski jezik u to vreme, pa to je bilo 65. 66. godina, da će engleski jezik jako puno značiti, da će to biti u stvari savremeni esperanto, da je dobro svirati neki instrument i naravno upoznati onu pravu vrstu muzike kakvu svi treba da vole i kakvu svi treba da poznaju. I s druge strane da će mi to manuelno pomoći da budem toliko spretna da mogu relativno uspešno da radim svoj sadašnji posao. Mi smo imali relativno dvosoban stan, ja sam uvek imala svoju sobu. Naravno, tada u Užicu je moja soba bila mnogo veća nego što je bila kasnije u Beogradu. Kasnije sam se svela na 8 kvadrata, a taj u početku soba u Užicu je bila 20 kvadrata. Sećam se kupanja i sećam se onih starih bojlera koji su se grejali na drva. To sadašnjim generacijama izgleda potpuno neverovatno da se tako nešto radilo u stanovima, u zgradama, a ne samo u kućama. Znam da smo ložili, imali smo kaljave peći jer nije bilo tada radijatora. Ne znam da li je sada u tu zgradu uvedeno grejanje, ali ono što je bilo super, stalno ste bili u centru događaja, stalno ste bili na trgu. Imala sam veliko društvo i manje više sa mnogim od njih sam ostala u kontaktu. Pola familije praktično mi je tamo, odnosno cela majčina familija. Znači to su njene sestre i njihova deca od strica, pa njen brat od strica, moja rođena tetka, nažalost sada već pokojna, moja dva brata od te tetke, Darko sa kojim sam ja odrasla. Sad sam baš skoro gledala neke fotografije. Ja nemam iz tog perioda detinjstva maltene ni jednu sliku bez njega. Mi smo rasli kao blizanci i možda to malo objašnjava što ja nisam možda baš tipična jedinica. Kad dođe bata, nije smela ni jedna igračka da se ne da bati. Jednom sam nešto bila onako baš sebična i nešto mu nisam dala i tako me posramila moja majka. Do sledeći put kad je došla, samo sam govorila, uzmi sve, molim te, uzmi sve. Jer pokazala sam jednu crtu koja nije, hvala Bogu, nije karakteristično bila više za mene, ali uvek me je strašno kritikovala i znala je da me posrami kada oseti tu sebičnost. Tako da sam vrlo brzo bila pelcovana da tako ne smem da se ponašam. I nekako za mene je bilo bezbrižno. Da, nije tu bilo luksuza, ali bilo je sve ono što jednom detetu potrebno. Moji roditelji su uvek bili tu za mene, posebno mama, jer tata je dosta putovao, bio je komercijalni direktor prvo valjaonice bakra, posle prvog Partizana. I dosta je odsustvovao, ali ono vreme koje je bio, dosta se bavio sa mnom, pogotovo kad smo prešli za Beograd. To je bio period puberteta i ja se uvek sećam, neko je nosio sličice pevača, neko je nosio sličice nekakvih glumaca i tako, ja sam našla sliku mog tate. U vreme puberteta ja sam bila duboko nesrećna što nisam muško, zato što je moj otac meni bio idol. Svi su mogli da kažu ovo je recimo crno,
odnosno belo, a moj tata kaže ne sine, to je crno i moj tata apsolutno nije bilo dileme da je moj tata u pravu. E, onda su došli puberteti, došlo je moje odrastanje, došlo je, da, došao je ovaj period prelaska u Rusiju, u Moskvu, posle prvog razreda gimnazije i tada praktično kad odrastate, polazite na fakultet, onda više nije tata heroj, onda ste vi najpametniji. I ja sad sa jako velikim simpatijama gledam svoje mlađe kolege, jer se sećam sebe iz tog perioda. Mlad čovjek misli stvarno da je najpametniji. I ne postoji mogućnost da vi njega ubedite da to nije tako. Ja se sećam, imala sam 20 godina kada je moj otac imao 45 godina. Znači, u najvećem naponu snage ja sam njega doživljavala kao teškog matorca, ono, otprilike dva dana pred smrt. I on i mama. A mislim, potpuno je drugačija percepcija i prihvatanje ljudi koji su dosta stariji od vas, odnosno vaših roditelja, u to vreme i sada. Oni sada imaju po 84 i 85 godina. Hvala Bogu, još su živi. I naravno da sada potpuno drugačije gledam na te njihove godine, pogotovo ja koji imam sa 60, ali u to vreme zaista ja sam smatrao da su oni u dubokoj starosti. Mladost je jednostavno takva, poletna, ceo život je pred vama, vi mislite da ćete moći da pomerate planine i ja sam jednostavno bila takva. Ja sam puno čitala, zahvaljujući prvenstveno moje majci koja je profesor književnosti i nekako ona me je usmeravala. Nije postojala sekcija u osnovnoj školi u kojoj ja nisam išla. Igrala sam tada i šah, takmičila se, volela sam puno fiziku i nekako uopšte taj svemir me je stalno privlačio. Nekako zvezde, zakoni fizike, kako smo nastali, zašto smo nastali. Uvek me to interesovalo i majka mi je kupovala te knjige i imala sam uvek nekako možda više informacija nego drugi moji drugovi i drugarice. Međutim, nekako u prvom razredu gimnazije već čovjek postaje polako racionalan i u jednom trenutku u jednoj šali sam rekla jednom mom drugu na koga sam se naljutila, ja ću jednog dana biti neurohirurg, ti nećeš baš biti moja uspešna operacija, da ne kažem, bit ćeš moja neuspešna operacija. Naravno, niti sam tako mislila, niti je tako bilo, on je, hvala Bogu, živ i zdrav, ništa mu ne fali. Međutim, kada sam otišla u Rusiju, ja sam ušla zapravo u četvrti razred gimnazije po programu, a preskočila sam drugi i treći razred. I u prirodnim naukama i u društvenim naukama i to je trebalo nadoknaditi. Međutim, znate kako, mlad mozak, stroga majka i jednostavno sve sam upijala. Ja se sećam, išla sam i u jugoslovensku i u rusku školu, nikakvih to problema nije bilo. Jezik nije bio barijera? Jezik je bio barijera prva četiri meseca, međutim divno su me Rusi prihvatili. Moje drugarice i drugovi su mi šaptali otprilike kada oni osete šta ja ne mogu da se setim jednog izraza, onda mi oni kažu. I sećam se uvek prvi moj usmeni odgovor je bio iz astronomije, to sam zapamtila i nikako nisam mogla se setim kako se kaže svemir, vseljena je naravno i onda su oni meni podskazivali, ali i profesori su imali puno razumevanja, ja sam bila dobar đak, ali negde ruski sam, posle prvog polugodišta ja sam uspela da stignem svoje gradivo, imala sam profesorku književnosti koja mi je pomagala privatno i profesorku matematike i fizike. I puno su mi pomogle i eto negde oko nove godine tada je bio raspust, ja sam se jednostavno vratila sa tog raspusta i mene moja drugarica pitala kad si ti naučila da pričaš ruski. I to je neverovatno prosto, kad ste stalno bombardovani tim nekim drugim jezikom, a mladi ste, odjednom vi u početku razmišljate na srpskom pa prevodite pa to ide sporije i odjednom shvatite da vi bez problema govorite, da vi sklapate rečenice, da ne grašite u padežima. To je fascinantno prosto kako se to odjednom otvori. Upoznavanje jedne velike civilizacije. Znate, opet se vraćam na moju majku. Ja kažem, i tata je puno imao posla tamo, ali mama je bila ta koja me je insistirala da upoznam tu zemlju. Ono što je mene frapiralo u vrlo negativnom smislu, bilo je tamo naših Jugoslovena koji su živjeli po 10 godina, koji ništa o istoriji te zemlje nisu znali, koji nije interesovalo ni patnja tog naroda, posebno za vreme Drugog svjetskog rata i uopšte u celom 20. veku to je bio namučen i napaćen narod, ali narod koji je stvorio jednu veliku zemlju. Drugo, narod koji je vas, ako prihvatao potpuno otvorenog srca. Ja nikada tamo, ni moji roditelji, nismo prodavali ni farmerice, ni čarape, ni ploče, mi smo se sve nosili i poklanjali normalno. Živjeli smo u tom nekom hotelu Gastinjica Južna, ja tako se tada zvala. To je bila u stvari jedna zgrada koja je pretvorena za hotel, za te predstavnike, da bi naravno se i držali na jednom mestu i oku. Međutim, u Moskvi. To je na Lenjinskom prospektu, to je nekih, recimo, bilo 16 km daleko od centra grada, ali imali ste dobar saobraćaj, imali ste stalno očišćene ulice za vreme snega, stalno očišćene trotoare, imali ste metro koji je fantastičan, ja mislim da ne postoji bolji metro od
moskovskog, možda u San Peterburgu, ali to sad ne znam. I nekako osjećala sam se kao kod kuće. Nisam, morala sam da nosim, naravno, ako su Rusi nosili kecelje, morala sam i ja da nosim kecelje. Moja majka je profesorka i to je tako moralo da bude. Nikada nisam smela da se požalim da me neki profesor ili nastavnik ne voli i tako dalje. To kod moje majke nije moglo da postoji. Znači, ako imaš lošu ocenu, onda znači nisi učila. Nikada nije dozvoljavala da za neki svoj neuspeh okrivim profesore, ni na fakultetu, ni u srednjoj školi, ni u osnovnoj školi. Znači, ja sam znala da tu apsolutno ne mogu da se osvodim na nju, prema tome ostalo je da se uči, da se radi, ali nekako sve mi je to išlo lako. Znala sam sjajnu osnovu iz osnovne škole. Znate, kada je dobru osnovu, Nadežda Petronijević, pokojna sada naravno, mi smo bili među njenim poslednjim generacijama, ali je bila sjajna učiteljica, sjajna. I ja sam priču problema pravila u prva tri razreda osnovne škole i tad je mama išla na roditeljske sastave. A kakvi ste bili? Buntovni? Neposlušni? Nemirna. Znate, bilo je tu da, recimo, nikad neću zaboraviti, to isto sam se postidela strašno. Moja jedna drugarica, ona je sada lekar i radi u Domu zdravlja u Užicu, je imala divnu plavu kosu, dugačku, a mene mama uvek šišala. I šta je to meni bilo, onako, verovatno iz neke one dečije pakosti, ja njoj zalepim žvaku za kosu. I ona dođe posle toga skraćene kose, kako sam ja plakala, kako sam ja bila, tako sam se bedno osjećala, evo, to je ostalo u meni, evo i sada, prosto se stidim se i sada da budem toliko pakosa da jednom lepom detetu, možda bi se ona šišala i bez toga, ali toliko sam ja, baš sam onako imala ružno mišljenje o sebi tada. Onda recimo bile su one šuplje, olovke, pa pljuce, pa smo mi zasipali tim pljucama tablu i tako dalje, i onda me u trećem razredu, toliko sam nešto bila iznervirala, učiteljica ošamarila me. I posle toga sam se smirila. Zato što sam videla koliko je ona bila izbezumljena posle toga kad je ona mene udarila. Nju je tu 10 puta više zabolao nego mene. I ja sam onda shvatila da je vrag odneo šalu, da moja učiteljica ne bi dobila infarkt, da ja moram da se smirim i posle toga više nikad nije bilo problema. E, posle toga je tata išao na roditeljske sastanke, posebno u gimnaziji, bio je zgodan čovek i onako baš su ga svi voleli, i nastavnici, i profesorke, a i mame koje su dolazile na roditeljske sastanke. Tako da, ta prvi razred gimnazije mi isto ostao u jako lepoj uspomeni. Bilo je divno odeljenje, tada još nije bilo ni droge, niti bilo čega drugoga, kasnije se pojavilo i, nažalost, neke moje drugovi su stradali tamo na početku gimnazije ili na završetku škole upravo od predoziranja i zato kad god se dogovori o drogi, o kanabisu, ja zato tako burno reagujem, zato što sam jednog od dobrih drugara tako izgubila. Kad sam bila pri kraju 10. razreda tog njihovog, znači imala sam 17 godina, trebalo odlučiti šta ću da budem. I pošto išla mi je matematika i opšte te prirodne nauke, ja sam želela da budem konstruktor aviona. Međutim, kao svako žensko, vrlo praktično, pošto prvo niste mogli da upišete taj fakultet tamo ako niste građanin Sovjetskog saveza. I ja nisam mogla da upišem i onda sam se raspitala koji je to fakultet koji će meni dati najviše mogućnosti da mi, znala sam da ću se vratiti u Srbiju, da mi se taj fakultet prizna, da jednostavno ne moram jedan te isti ispit da polažem i u Rusiji i u, odnosno tadašnjem Sovjetskom savezu i Jugoslaviji, i to je bila medicina. A pošto ono je, ono svemirsko i vseljeno je u ljudskom organizmu, to je mozak, logično je bilo da želim da budem neurohirurg. I svi moji drugovi, tadašnji, nažalost nisam sačuvala te kontakte iz Rusije, su znali da ću ja biti neurohirurg. Jeste vi to znali danas? Da. Yes. Da. Čim sam počela da studiram medicinu, znači fokus mi je bio na centralnom nervnom sistemu. Moram priznati da mi psihijatrija nije išla od ruke. Nekako nisam se tu nalazila. Da li to ipak morate da imate ono malo i filozofskog u sebi i psihološkog u sebi, ali neurologija i neurohirurgija, uopšte hirurgija, su mi išle od ruke i nekako, prosto ne znam šta bih postala da nisam bila neurohirurg. Vjerojatno bih možda studirala još nešto pa se bavila nečim drugim. Ali, je li to taj svemir unutar nas? Tako je. Je li to taj tako, svemir? To je to. To je ono. I zato ili kosmos, ili da idete negde prema zvezdama, ili da se bavite onim zvezdama u sebi. A to je zaista mozak. Ono što je meni odgovaralo u Rusiji, to je taj kontinuirani način nastave, kakav je sada kod nas na našem fakultetu. Znači, tamo niste imali slobodu da vi prijavljate ispite kad ga se spremite. Ima da spremite tada i tada i vama izađe raspored kada vi morate da izađete na ispitu. To da ste vi spremili, nisu to vaš problem. Međutim, ono što je bilo dobro, mi smo imali, recimo, iz anatomije preko 13 ili 14 kolokvijuma za tih 3 semestra koliko smo slušali. Onda iz histologije, recimo, imali smo 9 ili 10, iz fiziologije 11, iz
biohemije, mislim isto 11. I vi sad dođete u situaciju, za 20 dana treba da položite ta 4 teška ispita, ja 4. dana ne znam šta da radim. Prelistala sam knjigu, sve već znam, nekako mlad čovek upija se, sad već ne bi mogla verovatno tako nešto da izvedem, ali tada to nije predstavljalo nikakav problem. Ni odlazak tamo, niti povratak ovde. Nekako sve sam to normalno shvatala. Onda imala sam divnu nanu, to je majčina majka, sa kojom sam ja u 5. razredu osnovne škole ostala jer su u Užicu, jer su roditelji već prešli za Beograd. I oni su stanovali u jednoj staroj kući koja je sada srušena, pored policijske stanice, u Petra Ćelovića ulici. Te godine su se i preselili u Kulu, takozvanu, to je tada bila najveća zgrada u Užicu. Međutim, mi smo stanovali, znači, kupatilo, kuhinja, soba za spavanje, dnevna soba, sve je bilo jedno. I ja sam bila sa dedom i nanom u toj jednoj sobi, a WC nam je bio preko puta ulice. I ništa, mislim, ja sam kad se setim što ja to nisam tako tragično. To jednostavno, shvatite, to tako mora. E sad, preselili smo se u drugoj polovini školske godine, mislim da smo se već preselili u Kulu. Ali opet, sve to meni nekako bilo normalno. Onda smo došli u Beograd, mama i tata su već dobili taj stan, ali stan je trebao da se sredi. I onda smo mesec dana bili kod moje tetka Mice i čika Milenka, nažalost isto tako pokojni, na Crvenom krstu. Mesec dana u toj opet u jednoj sobi. Međutim, i to meni ništa nije smetalo, ja sam išla u produženi taj boravak, tih par meseci. Posle 6. razred završila, bila Vukovac, išlo na sekcije, tada je bio Dom pionira, sada ne znam ni kako se zove ta institucija, tu je bilo sekcija iz fizike, iz tih prirodnih nauka, svuda sam ja tu išla, sekcija iz istorije, sve me interesovalo, jednostavno sve me interesovalo, a mama je to podstrekivala u meni. Svirala sam onako baš puno harmoniku i svirala sam nekada i džez i modernu muziku i Bachove koncerte. I 1991. godine, nažalost, kad je izbio taj prokleti rat u Bosni, pošto je meni otac iz Kravice, odnosno iz Anđića, to je jedno selo kod Kravice, kod Bratunca, ja sam tamo provodila leta. Iz nekog razloga nikad me more nije privlačilo. Bilo mi je dosadno, zato što je uvek postojao isti ritam, a ja ne volim ritam, ja volim spontanost. I onda imate, ujutru idete doručak, pa onda idete na plažu, pa se vraćate na ručak, pa malo odmarate, a nikad popodne nisam mogla spavam. Pa onda opet na plažu i meni to bilo dosadno. Kad odem kod babe i dekice, bakice, to je bila mamina maćeha i njegov otac, u Kravicu nema mame, nema tate, sloboda, jedem šta hoću, idem gde hoću. Ja sam po svim tim šumama i brdima oko Kravice šetala kao dete od 11-12 godina, ja nikada tamo nisam naletela na zmiju. Ja nikada tamo ništa u tim godinama, to su bile 70. Nisam ništa neprijatno doživela, pa ni 80. Mog dedu su znali svi tamo u kraju. Prolazila sam kroz muslimanska sela, kroz srpska sela. Ma nikad vas niko popreko nije pogledao, ako vam nisu dali čašu vode, onda su bar pozdravili dedu ili tako. Mislim, prosto ne mogu da shvatim da recimo neko dete sada u tim godinama više ne sme tuda da prođe, ne znam gde su stavljene mine. I nekako strašno me je pogodio čitav taj sukob u Bosni, zato što sam bila vezana za tu Bosnu, jeste i moj brat koji je ostao tamo od strica, Petar Lončarević, sve vreme rata, on je svirao gitaru i praktično je prestao da svira gitaru, ja sam prestala da svira harmoniku. Nešto se u meni ugasilo, ja ne mogu to da objasnim. Pokušavala sam posle ponovo da obnovim, međutim to više nije bilo to. Mislim da se u svima nama koji smo živjeli nekada u toj Jugoslaviji i slobodno se kretali svuda i nismo bili opterećeni mržnjom, mi zaista nismo bili opterećeni mržnjom, mislim da se u nama nešto ugasilo, u celoj toj mojoj generaciji. Jedan deo života veliki. Baš tako, baš tako. Ja ne mogu da kažem, ja sam uvek znala da sam Srpkinja. Jer otac mi je Srbin, majka mi je Srpkinja, ali eto, taj isti moj brat, moja strina je Hrvatica. Tetka Ljubica je kao učiteljica provela uz mog strica ceo život u Bratuncu. Znači, ja nemam taj odnos sad da ja mrzim nekakvu naciju ili tako dalje, nikada nisam tako vaspitavana. Ali me bolelo stradanje mog naroda. Mnogo me bolelo to što se dešavalo i u Drugom svjetskom ratu i kasnije. Bila sam nekako uvek i kao mlada toga svesna. Vaspitavana sam da volim Rusiju, da volim Slovene. Bili su mi bliski Poljaci u Moskvi, moja dobra drugarica koja sada radi u Batutu. Ona se zabavljala sa jednim Poljakom, izuzetno zgodan dečko bio, baš se sećam.
sa Česima, sa Slovacima, uvek me je interesovao taj slovenski svet, da tako kažem. Ali i kao mlada... Je li to ta duša, Tanana? Emocije? Verovatno. I verovatno zato što sam se tamo prijatno osjećala. Nikada pa ni kao mlada. Evo, ja sad pokušavam da vratim film, meni svi govore ti mrziš NATO. Ne, ja ne mrzim nikoga. NATO ne treba da postoji po mom dubokom ubeđenju. Ali u tu takozvanu američku demokratiju nisam verovala čak ni tada. Sećam se da su dosta su na televiziji ruskoj tada, odnosno sovjetskoj, posvetili pažnju Čileu i onome kako je stradao Allende, došao Pinoče, šta se dešavalo i znamo da je iza toga stajala Amerika. Tako da i meni kao detetu koje je ušlo u pubertet nikada nije bila bliska ta kvazi njihova borba za ljudska prava, za pravdu i tako dalje, kad znamo da je to bio samo suvi interes materijalni njihove najbogatije klase. Tako da ja jednostavno nikao mlada nisam padala na to. Rusija je pala na demokratiju. Možda zato što su bili zatvoreni. Nama je bilo mnogo lakše. Znate, oni ipak nisu mogli da se kreću slobodno. Nikad neću zaboraviti jedan trenutak, pošto je iz Rjazanja, je rodom iz okoline Jesenjin. Naravno, moja majka kao profesor književnosti morala je da vidi. I sad tamo ako hoćete da idete negde u to vreme, vi morate da javite policiji. I dobijete vi odobrenje bez problema, međutim, moj otac nije tada pogledao šta su oni napisali. I mi krenemo kolima i stvarno neke kolone vojne idu. U jednom trenutku nas zaustavlja policajac. Kažu, gde ste vi pošli? Pa kažu, Rjazanj. Pa kako ste prošli? Pa evo dozvola. Da, gospodin Jelanov piše električkoj, što znači pa idete vozom. Ne možete idete privatnim kolima. I mi se naravno vratimo nazad, ništa, bili su vrlo ljubazni, pristojni. Videli su da je čovjek jednostavno, bila sam tu ja, bila je moja majka i još jedna prijateljica. Pošli smo stvarno da vidimo gde je rođen Jesenjin. I ništa, sljedeće nedelje smo otišli naravno električkoj. Imali su i tada dobre vozove, tako da smo morali da obiđemo da je naravno rođen Jesenjin. I kažem, nisam se osjećala tamo kao u tuđoj zemlji. Bila sam jako lepo prihvaćena od svojih kolega. Puno vremena smo provodili tamo u studentskom domu i ono što je mene oduševljavalo, nikakvog luksuza oni nisu imali. Ali okrene se neka pesma, malo se zaigra, malo se zapeva, malo se ispriča. Nije tu bilo ni nekakve velike klope, ničega, ali jednostavno bilo je lepo druženje. I to mi je ostalo u pamćenju. Pa morate da imate nešto malo talenta. Ali ako taj talent ne iskoristite u radu i ako ne radite kao crv, ništa nećete postići. A gde je talent? Je li u rukama? Talent je u prstima, u dijagnostici, u prepoznavanju bolesti, u povezivanju stvari. Medicina je inače vrlo logična. Vi uvek morate da razmišljate uzročno-posledično. Znači, zašto je moj pacijent u ovakvom stanju? Šta ću sada da uradim? Da li ću raditi analize, da li ću raditi skener, da li ću raditi magnet? Uvek morate da tražite razlog zašto se nešto dešava s pacijentom. Znači, morate logički da zaključujete. I to je mene lično naučila Muza Andrejevna, to je bila naša profesorka na fiziologiji, čije jedino pitanje uvek je bilo samo, a po čemu? Zašto? Znači, vi ste mogli da ne znate neku brojku, neku cifru, nešto, ali niste smeli da ne znate proces. I zašto se nešto razvija iz nečega? I ja sam nekako sa njom bila ostvarila taj kontakt, kad god je bilo apoćemu, a drugi nisu znali, Danica. Tako su me zvali, ajde Danica objasni. Njoj dugujem što sam naučila tako da razmišljam. Ovde kod nas na fakultetu, sad ja sam te bazične grane, uglavnom od patologije, patologija je već klinički predmet. Znači, te nekakve bazične institutske predmete ja sam već završila tamo. I ono što je dobro, oni vas uče da tako razmišljate, da tako rezonujete. Šta se dešava s pacijentom, zašto se dešava, da li možete da nađete objašnjenje, ako ne možete, kako možete. S druge strane, upala sam u jednu generaciju, to je generacija koja je upisala 76. godine, koja je fenomenalna generacija. Nas, recimo, nekih 250 je diplomiralo u roku od nekih 12. Jedan deo generacije, pošto nas je bilo 500 generacije, bio zaostao, ali samo 3-4 meseca iza nas. Upali smo u blok sistem koji je meni vrlo odgovarao, jer ste imali, mogli ste da se skoncentrišete, da učite samo 3 ili 4 predmeta. I onda je to bilo lakše nego kad imate 10 predmeta, pa sad morate da izaberete. Ova Bolonja koja je sada ušla u medicinu, je vidim, mnogi kritikuju, međutim, za medicinu je ona odlična.
Jer ranije se recimo dešavalo da vi položite, nije bilo u mom slučaju tako, ali generacije studenta položite samo farmakologiju, pogotovo u 90-ih, i vi da završite šestu godinu, a da niste položili ništa, ni internu, slušate hirurgiju, a niste položili internu, slušate neurohirurgiju, niste položili neurologiju, to sada nije moguće. Da, možete da prenesete neki predmet, ali generalno traži se od studenata da kontinuirano radite. Stalno su neki kolokvijumi, stalno neka provera znanja, i to mnogo više liči na taj sistem u Rusiji koji sam ja ovako nekako prihvatila i naučila na takav način da radim. A generacija mi je fenomenalna. Masa profesora na fakultetu, na VMA, sada šefovi odeljenja, šefovi bolnica, direktori bolnica po unutrašnjosti, zaista jedna sjajna generacija. Tako da je meni, ja sam neki način bila privilegovana, ja sam bila 2 godine mlađa od njih, ali sam bila privilegovana što sam u jednu tako jaku generaciju. Znate, kad uđete u takvu generaciju, vi to vas tera da radite. Pritom, po mom nekakvom, da tako kažem, kriterijumu, dve su studentkinje za mene bile najbolje. Moja kuma, Dragana Lavrnić, koja mislim da je, ona je profesorka neurologije, mislim da je osoba koja najbolje zna medicinu u Srbiji. Medicinu, ne samo neurologiju. Znači, jedna fantastična memorija, fenomenalna. Znači, ono što mi nismo čitali, one sitne, to ona to sve znala na pamet. Ali nije ona učila na pamet, ona je sa razumevanjem učila i njeni odgovori su bili briljantni. Ja mislim da ona imala samo 1.9. Ona je bila fantastična i profesorka Vesna Kesić, koja je fantastično svirala gitaru. Mi smo se jako lepo družili, sreći smo često na planinarenja. To je bilo moje pitanje. Gde je tu bila doktorka privatno? Koliko je pored svih tih obaveza uspevala negde da živi kao devojka? Pa kako? Sve smo stizali. Kako? Sad bi vas pitali mladi. Tako je bila organizacija. Sve smo stizali, ali nismo gubili vremena kafića. Nije bilo kafića. Bio je Savinac, to je bila ovako jedna kafana u koju posle završetka predavanja ili vežbi sednete malo sa prijateljima u 3 sata kući, to što ste slušali taj dan pročitate, uveče malo izađete, u 11 sati svi smo bili kući. Kakav izlazak u ponoć? Kakve prirode da se vratite u 6? U 6 ujutru ste mogli da se vratite samo za novu godinu ili kad je bila neka rođendan neke vaše drugarice pa ste ostali da prespavate pa ste onda ujutru došli. Inače, iz kafića da dolazite u 6 sati ujutru, to je bilo besmisleno. To je bilo nemoguće. I zato jesmo, svi smo redovno učili. Jako smo se lepo družili. Vesna Kesić je bila neko ko je, ona je možda čak i pre mene znala da će se baviti onkologijom. Kod mene je onkologija došla naknadno, kad sam već postala neurohirurg, a ona je znala da će to biti njen osnovni orijentir. Jedna divna žena, jedan divan čovek i odličan znalac. Dragana Lavrnić i Vesna Kesić, po mom dubokom ubeđenju, su bili najbolji studentkinje moje generacije. Bilo je to i drugih sadašnji, recimo dekan Nebojša Lalić. Vi danas slušate o tom protekciji, te ne znam, profesorsko dete i tako dalje. On je bio profesorsko dete, s nama polagao, imam profesor 10. Ali on je na svaki ispit njegov, vi ste mogli da čujete. Znate? Onda Marija Lukač, koleginica moja, isto je briljantan student. Koja je isto imao tako negde 9-8 presek ili tako 1 ili 2 devetke. Znači, bilo je puno ljudi koji su imali veći prosek od mene. Ali oni su vas terali, nije to bilo takmičenje, nego jednostavno da se i vi trudite, jer bilo vas je sramota da budete, tamo imate prosek 7 ili tako. Moja najniža ocena na fakultetu je bila 8. I to je bila iz higijene. Jeste patili zbog toga? Ne, ja nisam, ali moja majka me pitala da li je to tvoj maksimum. I mislim, kad imate takvu majku, onda maksimum mora bude 9 ili 10, mislim. Nemaš uslove da učiš, nemaš svoju sobu. Tako je razgovarala sa mnom. I onda, naravno, da morate da sednete. Bila je poznata po svojoj rečenici, ne, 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 ja sada ne mogu da kažem da. Znači, ako mi je nešto zabranila, makar i pogrešila, to je moralo da ostane tako kako je rekla. Da, dosada. A tata je bio taj koji je, naravno, mazio. I koji je, očeva leđa su od mene napravila ovo što sam danas. S jedne strane majka koja je ograničavala, bila stroga, a s druge strane tata koji, za koga sam znala da šta god uradila u životu, on će biti tu za mene. Moram priznati da sam ja sama odlučila, tu je bila njihova podrška, hoćeš medicinu, redu, studiraj medicinu. Jeste, pomogli su mi, ja sam diplomirala 82. onda je nastupio staž 83. Na početku 83. i tek 84. sam ja primljena zvanično na kliniku, ja sam sve to vreme volontirala u ono vreme. Znači, ja sam još kao student počela da dolazim na neurohirurgiju i eto, podržali su me, par puta je bilo pitanje, pa dobro, moraš baš samo neurohirurgiju, ali nikada mi nisu rekli, pa izaberi nešto drugo, ne možeš to, nećemo te podržati. Zaista su, ja kažem, želela bi da sva deca na svetu imaju roditelje kakve sam ja imala i kakve imam. Njihova podrška,
Pa zato što su takvi bili, znate. Za vreme mog odrastanja ja sam u bioskop išla s tatom. Nekako ljubav prema pozorištu je napravila mama. Bavili su se sa mnom i pored toga, recimo, tata je bio puno odsutan, ali ono vreme koje je bio, on se bavio sa mnom. On je isto dete bio, recimo, koje je rano otišlo od kuće. Njegova majka je umrla kada je imao 4 godine. Deda je ostao, oženio se bakicom, ja sam je zvala bakica zato što je bila niska rastom, koja je mnogo me volela. Maćehan, njih dvoje nisu imali dece. Tata je pobegao od dede da bi se školovao. Po internatima u Tuzli, pa onda je došao u Beograd, pa je radio u Beogradskom dramskom pozorištu kao statista, pa je bio u folkloru, bio je šarmer, jednostavno šarmer, naravno zaljubio se u mamu i onda otišao u Užice. To je jednostavno bilo tako. Ali čovek koji je nekako svoju porodicu formirao tada i čovek koji je na neki način, u nekim stvarima odrastao zajedno sa mnom. I mi smo rasli zajedno. Naravno, tata sa mnogo više iskustva, ja sam manje, ali nekako tako sam se... Bio je moj najbolji drug. Nije postojala, ako mami nešto nisam mogla da kažem, pred tatom nije bilo nikakve dileme. Takav smo odnos imali. I znate, to kod ženskog deteta strašnu sigurnost stvara. Mene smo pričali kako su tako bezobrazna. Pa, umrla sam tatu, zato što čikmem, taknim kad ti dođe moj tata. Nije dolazilo do toga, ali uvek sam znala da se izborim za sebe. Recimo, Užičani imaju jedan poseban naglasak. I kad dođete iz Užica u Beograd, vi se razlikujete po govoru. I onda naravno postanete smešni malo ovima. Onda su, ja sad razumem da je to bio pokušaj možda nekakvog zlostavljanja u školi. Međutim, ja se odreagovala tako što sam te krenula da se bijem sa njima. I da im kažem, moj govor je čisti od vašeg, vi tu vašu beogradsku zavijušu da zaboravite, nego vi da učite od mene kako se govori. I znate, kad tako dete koje je došlo u sredinu potpuno novu, odjednom tako bane... Tako sam uvereno. Da, to izaziva poštovanje. Ja nikada nisam imala problem. Ali nisu sva deca ista. I zato ovo što se danas dešava, ova zlostavljanja u školi od strane drugih đaka, mislim da se pojedine serije, ne samo američke, uopšte strane, bez ikakve kontrole uvoze i deca, ja sam znala tačno šta smem da gledam na televiziji, moja majka meni nije dozvoljala da gledam bilo šta. Mi smo sada u situaciji, ali nekako se lagodno živelo. Mislim, nije se imalo luksuza, ali imalo se. Mi smo mogli, recimo, na vikende na Zlatibor, pa se vraćali, iako je do tada ste morali da idete nekim putem sa krivinama gde se ja ispovraćam do Zlatibora, presedem iz Zlatibor, pa po sat i po nekada putujete. Ali nekako, ništa vi to niste osjećali. Svi smo nekako bili nekakvog sličnog standarda. Nije bilo razlike među decom koji ima bolje patike, koji ima slabije patike. To jednostavno nije bilo. Niti se o tome razmišlja, važno je da budeš dobar đak. Ja se sećam blizanaca Nenada i Predraga koji su bili sa mnom u razredu, koji su fantastično crtali. I onda malo imate tu ljubomoru kako oni mogu, a ja ne mogu. A ja sam recimo bila dobar matematičar. Volila sam i da pišem tada, sad već mnogo manje, moram da priznam. Ali nekako nismo se mi razlikovali. Da, bilo je tu dece i slabijeg socijalnog statusa, ali posla da vi to pomenete, taman posla da vi nekoga, nekome se izrugujete, taman posla da vi, eto kažem, bilo je tih nekakvih nestašluka, ali vaspitanje je bilo tako da se sami postidite toga. Da se dovede neko dete da izvrši samoubistvo zato što ga maltretiraju drugovi, to je bilo ne za... Nije ni postojalo. Nije postojalo. Ko je kriv za to? Političari. Koji se dodvoravaju. Cela ta nesretna 90-te, ta užasna svađa, mediji, moram priznati mediji, koji dozvoljavaju da se na njihovim televizijama pojavljuje svakojaka budala da i da priča o nekim vrlo stručnim stvarima, stvari koje nema pojma. I uopšte, nekako mi se čini, Zapad ima mnogo dobrih strana. Recimo, šta mi se sviđa u engleskoj sudstvo? Tamo ne sve niko da okrene sudiju da kaže ti ćeš presuditi ovako, nema šanse. Sudije biraju sudije. Kakav savet sudstva koji vam određuje parlament ili neko drugi? Ne! Eto, to mi se sviđa. Što to ne usvojimo od njih? A mi smo usvojili, ajde neka sede kafići. Kaki kafići bre, posle 11 sati. Ti u 11 sati trebaš kući da učiš. Ajde izađeš petkom. Ajde izađeš subotom. Ali onda znači, prespavaš ceo prethodni dan. Treba nešto naučiti i za vreme vikenda. Ja, da sam neka vlast, ja bih zabranila da ti kafići rade posle ponoći. Ni splavovi, ništa.
radnim danom. Mene je oduševilo kad sam bila u Belgiji i onda vidite da postoje recimo klubovi koji rade samo četvrtak, petak i subotu. I to četvrtak do pola jedan, a petak i subotu možda se radi do ujutru. Pa nisu oni blesavi. Vi u ponedeljak morate da odete odmorni da biste na posao. Onda recimo šta mi se dopalo kod Švajcaraca i kod naših Slovenaca. Vikend na planinarenje. Idete u planinu, pešačite i to je bilo recimo lepo. Mi smo to koristili, puno smo išli na planinarenje i uvek je bilo smešno, ajde gitaru je lako poneti, ali pošto su svi volili harmoniku, ja sam tada puno svirala i volili da pevaju, onda ovi dečaci se rasporede ko će da nosi harmoniku, kako ja ne mogu da nosi harmoniku, morate vi da nosite. I oni nose da bi onda uveče seli, pa i tada uveče nismo mi nešto zalegali, mislim pola jedan, jedan, pola dva. Ako imate ispunjen dan i fizičkom aktivnošću i razgovorima sa drugovima i pešačenjem i pevanjem i igranjem i sviranjem, vi u pola jedan stvarno normalno idete da letite da spavate. Fiziološka je potreba, naravno, na kraju krajeva. Naravno. Tako da mislim da je to uopšte, taj način života mladih njih potpuno udaljio i od porodice, od svega. A ja razumijem i roditelje, ako cela generacija izlazi u 11 uveče, pa kako će se tvoje dete da ostaviš da ne izađe u 11 uveče? I ja mislim da tu država mora vrlo odlučno da reaguje. Međutim, često negde da bi država mogla da odreaguje, političari se šlihtaju biračima, ali na pogrešan način. Dajte vi biraču dobar posao, dajte mu dobre puteve, izgradite železnicu, napravite bolnice, napravite vrtiće, dobre škole, dobre univerzitete, obnovite Vinču, napravite naučne kampove svuda po Srbiji, eno istočno smo Srbija prazna. Zašto mi ne možemo da imamo koleđe kao Amerikanci? Pa da deca sede tamo i da čitaju u bibliotekama i da se bave naukom, a ne da sede do 3, 4, 5 ujutru u kafićima i da... oni ne čuju jedan drugog muzike. Oni ne razgovaraju. Ili komuniciraju porukicama, nemate nekakve žive reči. U moje vreme toga nije bilo. Nema više uopšte druženje i te neke razmene, bilo kakvi... To mora da se vrati. Ako hoćemo zdravu mladu populaciju, ne kažem da treba sad zabraniti mobilne telefone, ali oni moraju da nauče ponovo da se druže. Sećam se prve lepe operacije koju sam gledala, to je radio. Mnogi hiruzi se razlikuju međusobno. Ta uopšte stara grupa profesora koja je bila kod nas, to su bilo gospoda profesori, zaista. I to shvatite, nažalost, tek kasnije. Kao mladi mislite da ste bolji od njih. Ne. Ne. To je bila jedna sjajna ekipa, da sad svakog, ne želim da pomenem neke, a da neke zaboravim. Ali su zaista bili, eto, mogu da pomenem žive. Profesora Momu Đorđevića, profesora Žiku Đorđevića koji je meni bio mentor i za doktorat i za magisterijum, profesora Čampara koji među prvima radio bajpaseve, koji je stalno nešto, nekakve novitete dovodio, doktora Staneta Stanistavljevića koga smo svi zvali tata Stane, od koga sam puno toga naučila. To je bila ta starija generacija koja zaista su bili profesor Sekulić, profesor Tajsić, ajde sad da ih pomenem, profesor Milenković, profesor Bogdan Babić, profesor Pera Kalezić, profesor Rade Repac. Ja sad kad slušam o mobingu, ja ne mogu da verujem da to može da se desi. Ja to nikad u životu nisam doživjela. Takva je atmosfera bila. Znala sam da kao žena moram da radim više od mojih muških kolega, da moram da budem kvalitetnija, da bi uopšte neko danas došao da se leči kod mene, kao žene na Balkanu. Međutim, ja sam tu famu vrlo brzo razbila i nekako uvek sam imala pacijente. I puno sam asistirala kolegama, od svakoga po nešto učila. A te operacije se sećam jer radila su družnoj operaciji, to je trauma je bila u pitanju i sad vi morate da skinete taj jedan kontuzovani deo mozga da bi pacijent preživeo, mladi dečko je bio u pitanju i radio operaciju doktor Ksimović. I ja sad par asistencija sam samo imala i onda ja krenem da gledam kako, a on je zaista lepo radio, onako tačno se znao red, nije bilo tu nikakvo nekontrolisano krvarenje, ničega. I onako sam plače, kad ću ja tako da naučim lepo da operiš. On je umro od smeha, naravno, ali eto, mislim, toga se sećam. On mi je dao svoju prvu aneurizmu koju sam operisala, on mi je dao. Onda profesor Samardžić, koji je danima stajao iza mojih leđa, od njega sam ušla tu oštru tehniku, ja volim da radim makazama, ne volim da mnogo radim. I naravno, briga o pacijentu, to je profesor Žika Đorđević i tata Stane. Znači, njih dvojica su naučili da morate da pogledate pacijenta 200 puta u toku dana, da ako vam nije jasno šta je sa njim, morate nađete razlog ako se pogoršava. I zaista, neki put, verujte mi, prođete odeljenjem, uključite jednu infuziju i spasite život čoveku. Ne morate svaki put da ga operišete. Ali bukvalno tad ste mu uključili infuziju, to mu je spasio život.
E, to sam naučila od profesora Žike Đorđević sa Staneta. Ne sme da curi rana, moraš da punktiraš, moraš da vodiš računa o ranama, moraš da gledaš analize. Nekako, kažem, prvo što sam, kad sam došla na kliniku, to uz profesora Žiku Đorđevića, stalno iza njega. Imala sam sreću da mi profesor Tajsić bude komšija. Tako da sam eto imala neku privilegiju da eto budem i komšinica i mlađa koleginica. On mi je isto puno pomogao i uopšte bila je neka fina atmosfera, brate. Niko... A se sjećate momenta kad ste vi ušli u salu, a kad niko nije bio iza vaših leđa? Da, trebalo mi 15 godina specijalističkog staža da uđem mirno i da kažem sebi šta god da se desi, ja ću rešiti. Jeste bili mirni? Jesi. Potpuno? Da, sada već potpuno. Jel to nema straha više onda? Pa ne mogu da kažem da nema straha. Plaši se pacijent, plaši se i hirurg, ali nije to više onaj strah da ćete nešto vi povrediti pacijenta. Već toliko znate da radite, nećete povrediti, ali uvek može nešto se skomplikuje. I ono čega se mi kao hirurzi plašimo, to su komplikacije. Nekad uradite perfektnu operaciju. Snimite da pokažete studentima. Vam pacijent umre. Nekada niste uopšte zadovoljni kako ste radili. Ma nije, to je nešto traljavo bilo, odlično. To ne znači da treba traljavo raditi. Postoji taj jedan izraz koji mi često govorimo, ako hoćete da budete odličan neurohirurg i uspešan, samo povremeno, ali samo povremeno morate da imate malo sreće. Ali ako stalo računate na sreću, onda su pacijenti nadrljali. Ali povremeno, malo sreće nije na odmeti. Puno tražim od mojih mlađih kolega, da. Pošto ja još uvek poslednje izlazim sa klinike, onda sam nemilosrdna. Da, možda mi zameraju, ne smiju da mi kažu, ali ja mislim da je to za njihovo dobro. Jer sutra oni treba da budu ti koji će mirno ući u salu i reći šta god da se desi, ja ću to da rešim. Onkologija je postala izbor kada baš? Onkologija je postala, pa recimo, poslednjih 15 godina. Nekako se... Zbog svega što nam se desilo, pa nam se negde i vratilo, nažalost. Ne, to se slučajno poklopilo. Ja sam puno radila sve. I kičme, i aneurizme. Međutim, sada nas već ima dovoljno da smo počeli da se usmeravamo po određenim oblastima i nekako pojavila se ta interventna radiologija, endovaskularna procedura gde vi, ono što mi radimo sa kraniotomijom, sa otvaranjem lobanje, naše kolege radiolozi urade iznutra i zapuše tu istu aneurizmu nekakvim platinskim spiralama, da pacijent nije klasično operisan. Rizici su tu negde, rezultati su tu negde, ali je nekako komfort, čini mi se, za pacijenta veći. I onda sam malo to napustila i onda sam se prebacila na maligne tumore. Bilo mi je strašno žao tih naših pacijenata, nekako na Institutu za onkologiju i radiologiju da imate sjajne lekare. Oni su se mnogo više bavili dojkom, plućima, crevima, iz prostog razloga što je to mnogo češća patologija. Naši pacijenti su u odnosu na ostale relativno retki, ali nekako nisu imali mesto gde će doći kad im nije dobro. Vi nekim od njih možete da pomognete, možete ih operišete ponovo, produžujete život, posebno ako je taj život kvalitetan, ali nekada ne možete. Međutim, oni sada, kad mi imamo našu dnevnu bolnicu, i to na stranu X nož, na stranu gamma nož, na stranu ta radiohirurgija koja je zaživela, svojim lično najvećim uspehom smatram otvaranje dnevne bolnice kod nas na klinici. Gde ti najteži bolesnici znaju da ako postoji šansa jedna da vam se pomogne, doći ćete tu, mi ćemo vam pomoći. I jedna divna doktorka koja je odlučila da pređe sa Institutu za onkologiju i radiologiju, doktorka Snežana Milošević, koja je, zahvaljujući koju smo i otvorili, jer bez medikalnog onkologa vi ne možete da radite hemioterapiju, jednostavno makar i završili su specijalizaciju iz onkologije, jedna divna doktorka koja ima i više vremena od nas, hirurga, i ima više, da tako kažem, vedra je prirode, znate, i ona sa tim ljudima i popriča i oni od nje dobiju mnogo više u tom nekakvom ljudskom odnosu nego od nas hirurga. Pa kažu i vi ste takvi. Pa da, ali znate kako, između dve, vi imate 30 ljudi koje treba da pregledate, vi morate doći u salu, neki put je pogoršanje, neki put ste dobre volje, neki put niste dobre volje. Ona je uvek dobre volje. To je prosto nevjerojatno, ne znam. Takva je ličnost, mi smo, kažem, imali tu zaista sreće, ali zaista tu dnevnu bolnicu gde naši pacijenti mogu da dođu, gde mogu da dobiju savjet, apsolutno smatram svojim najvećim dostignućem. Jer nekako bili su ničiji. Ovako, znaju, da li je to hemioterapija, da li je to nova operacija, da li je to nekako sada
i nova radioterapija, jer kad imate ovako moćne mašine, zaista možete da kombinujete. I dokle god je pacijent na nogama, dokle god on može da se kreće, dokle god on nije vezan za postelju, vi možete nešto da uradite. Ono što sada trenutno radimo, ne bih voljela da pričam detalje, ne znam šta će od toga biti. Ne želim velika obećanja, a da ništa ne uradimo. Ali ja odgovorno tvrdim da mi na nekom prečniku od 5 do 10 km imamo sve što je potrebno za individualnu terapiju bolesnika. Treba se organizovati, to ne može da počne odmah, ali ja sam duboko ubeđena da ova zemlja ima i stručnog i naučnog potencijala i hvala Bogu, evo, ipak se nabavljaju aparati, da mi sutra možemo da krenemo sa tom terapijom, nezavisno od farmaceutskih kuća i u inostranstvu. Imamo pamet, imamo znanje, treba nas organizovati i ja se iskreno nadam, Vinča kao jedna ovako zaista velika naučna institucija sa proton bimom koju je obećao predsjednik, može zaista da bude, da kažem, ona okosnica oko koje će mladi naučnici, mladi ljudi koji žele da se bave naukom, koji su pametni, koji imaju ideje, naći, da tako kažem, interes da ostanu u ovoj zemlji i da konačno te ideje se rađaju ovde, što moraju da idu u Ameriku da bi se radile ideje. Zamislite da sam ja sad rođena u Americi, ko zna, možda bi ja sačuvala ovce. Ova zemlja je puno meni dala. Ja sam školovana besplatno. Ja sam bila dobar student, ali predamnom su se otvarala vrata. Tako je vreme bilo, nisu mi se zatvarala vrata. Iako sam ja uvek bila malo drčna, moram da iskoristim taj izraz. Znači ja i kad sam bila mlad lekar, ja sam znala da štitim svoje interese i da se čak zamerim svojim profesorima. Ali ako sam znala da sam u pravu, ja nisam odustajala, ja nisam mogla da budem bezobrazna. Ali ja sam znala da iskažem svoj stav. I ja volim takve mlade ljude. Da, ja neki put podviknem i oni uglavnom ćute zato što je to sa razlogom, ali neki put verovatno nisam u pravu. Oni se bore za svoje mišljenje i to je dobro. Ja ne smem njih da ućutkujem. Oni imaju pravo da kaže što misle. A kako ćete da ih ubedite da je ova zemlja za njih dobra da ostanu da ovde rade? Verom da se nešto mora promeniti. Da ovo partijsko zapošljavanje, da postavljanje na rukovodeće funkcije ljude po partijskoj pripadnosti, a ne po znanju i po umenju, jednostavno mora prestane jednog dana. I ja se nadam da taj trenutak dolazi. Ja sam ne jednom rekla, pametan lider koji hoće da vodi zemlju napred, mora sluša pametnije od sebe. Mora se okruži ljudima koji mu možda nisu ni dragi, ali zna da su kvalitetni i da su pametni. To je jedini način da idemo napred. Šta mene briga, da li ste vi, šta ste po ubeđenju, da li vi pripadate DS-u, DSS-u, SNS-u, SPS-u itd. Vi dobro radite svoj posao, imate rezultate. Ljudi u vašoj firmi su zadovoljni, imaju dobre plate, mogu da odu na godišnji odmor, mogu da kupe sebi stanove, mogu decu da pošalju negde. Šta me briga kakva su vaša politička ubeđenja? Baš me briga. Neka budu kakva god hoće. Jer ako sam ja vlast, vi radite za mene. Oni su zadovoljni, ja sam na vlasti, a vi ste dobar direktor. Super. Svima je dobro. Tako je, svima je dobro. I šta me se mene tiče za koga ćete vi sutra glasati, glasate za koga hoćete. To deljenje više, te srpske podele me izluđuju. Ona je njihova, ona je naša, ona je ovo, ne, dosta više na četnike i partizane, dosta više oni i njihovi. Dajte da pričamo o problemima, jer ne možemo ih rešiti ako ih guramo po tepih. Problem je odlazak mladih, problem je organizacija zdravstvene službe, problem su škole. Obrazovanje postaje biznis sa krajnje bednim nivom znanja. I to postoji razlika. Znači, opet je sve ostavljeno individui. Može nešto da zavisi samo od mene same, ali mnogo je lakše kad je to sve u sistemu. I taj sistem, tu državu koja postoji bez obzira koja je na vlasti, to je nešto što moramo da iskopiramo sa zapada. Znači, policija radi svoj posao, tužilaštvo radi svoj posao, sudije rade svoj posao, direktori javnih preduzeća jave svoj posao, nema veze koja je na vlasti. Država kao država funkcioniše. U ministarstvima rade ljudi koji su profesionalci, stručnjaci, ok, ministar se promeni, ali ovi ostali ostaju. Savetnici ostaju zato što znaju svoj posao. I primaju se sledeći koji će znati svoj posao i naučiti od tih starijih. I vi imate kontinuitet države. I stručne ljude. I baš me briga za koga glasaš. Možda me ne interesuje. Ako ćeš dobro raditi svoj posao, imaš pravo da misliš šta hoćeš. Imaš pravo da glasaš za koga hoćeš, imaš pravo da pripadaš partiji ako hoćeš koju hoćeš. Ali to, on je naš, pa ćemo ga staviti iako je budala. E, to ne može, to mora da prestane. I ja lično mislim da samo smena generacija može da dovede do toga.
Ja sam jako ponosna na moje mlade iz fondacije, Zajedno za mlade. Oni su otišli sada na Kosovo i podelili su paketiće deci. Išli su samo inicijativno, znači sami su se organizovali. Ništa ja to njima, samo nešto materijalno nisam pomogla. I kad su mi slali slike, prosto su me dirnuli. Mi smo 1914. 1918. izgubili jednu sjajnu generaciju. Trebalo mi 100 godina da se rode ponovo. E, to je sad ova generacija 20-ak, 30-ak godina. To je generacija koju treba podržati na svaki mogući način. Mi matori smo, idemo već u drugu polovinu, gotovo mi završavamo. Sve svoje sile, svi mi koji želimo da ova zemlja opstane, da sutra, recimo za 200 godina, onda bude 50 miliona Srba. Svi toj deci sada moramo pomoći. Ali oni moraju da shvate da možda je nekada nije lako otići u inostranstvo, se razumemo. Treba da prelomite o sebi, treba da budete ogorčeni da ste tako uradili. Ili su vas tata i mama vaspitavali da tako treba da uradite. I u ono vreme je bilo mojih kolega koji su smatrali da treba da žive u Americi, da je tamo mnogo lepše nego u Jugoslaviji, pa su odlazili. Znači, tada nisu morali da odu, želeli su. To je bio njihov izbor. Ali bojim se da sada ovi ljudi koji odlaze, vrlo često to nije njihov izbor. Prosto nekakav bunt, jer neće da im šef bude budala. Neće da im priča bajke, a oni znaju da on ne zna da uradi ništa. Ne, i drugo, informacije su danas svuda. Vi ne možete te mlade ljude, ako su mlađi od vas, puno da tretirate kao neznalice. Ne, oni neke stvari znaju bolje nego vi. Naš zadatak je tu ponovo rođenu, izgubljenu generaciju koja je bila spremna da da život za Srbiju, 1914. 1918. Naš zadatak je da tu, posle 100 godina, generaciju podržimo. Da izustavimo. Tako je. I briga me kakve imate političke ubeđenja, briga me da li se šetate ili se ne šetate. Ja lično vrlo pozdravljam svaku vrstu civilizovanog protesta. Ljudi imaju pravo da kažu, u krajem slučaju ja sam doktor pozivala da izađu za veće plate subotom popodne. E to što se oni nisu setili, ovi su se organizovali, e pa sad nek se slikaju. Ali 30.000 belih mantila da izađe u Beogradu da prošeta par subota, da vidite koliko li mi nam bile plate. Ne bi bila ovako bedna kao što jesu. Zar nas ne plaše naslovi i ko će nas lečiti za 10 godina? Pa ako uspemo da zadržimo tu decu, ja znam, mislim, mene će lečiti moji. Ja ne moram da idem u inostranstvo da bi mi ne dođu opet. Hoće. Biće samo ako ta generacija zauzme poziciju koja treba da zauzme. Mora da dođe s mene generacija u politici. Sve je politika u Srbiji. I ne samo u Srbiji. Ko vam kaže da nije ta, isto vam je u Italiji, isto vam je u Francuskoj. Samo što oni imaju sistem i državu koja živi i funkcioniše. To je ono što moramo da naučimo. U svo dužno uvažavanje, ministar policije, direktor, to mora bude neko koga je mama još nosila u policiju kad je radila tamo, bila trudna sa njim u policiji. Znači, čovjek koji zna sve, to mora da budu sjajni psiholozi. Oni koji čuvaju državu moraju da budu najpametniji, najsposobniji. Pa eto ga primjer Vladimira Putina. Šta dalje reći? Dobro, njegovo ime reći, ali tako? Ali on nije sam. To je čitav tim ljudi koji isto misle, kojima je Rusija na prvom mjestu, koji su možda žrtvovali svoje porodice da bi napravili od Rusije za 15 godina ovo što su napravili sada. A setite se da je bila 2000. I onda sam jednostavno shvatila da ja moram, ne samo ja, da svi mi, pametni ljudi, moraju da izađu u javnost. Zašto? Zato što smo preplavljeni ljudima koji ili malo znanja imaju ili namerno izgovaraju prostakluke, sve ono što je mene mama učila, tako ne smeš da se ponašaš, ne smeš takva da budeš, to oni pokazuju javno na televiziji. Ja kad gledam pojedince, mislim, mene bi majka ubila i dan danas bi me ošamarila da se tako ponašam ili da tako nešto kažem. S druge strane, to je bio način da iz jednog određenog razloga sebe zaštitim, izašla sam u javnost i onda sam rekla sebi, zašto bi ja ćutala? Ceo život sam provela na ovoj klinici, prosječno ja radim 18 sati. Ali nisam sama. Napravila se frka oko toga, ja sam slomila nogu, pa sam neko vreme su me vozili u kolicima, pa štake, pa levo, pa desno. Ali svi moji profesori su bili takvi. Ilija Nagulić je operisao sa imobilisanim kolenom, sa gipsom, Rade Repac isto tako. Profesor Bećirić pokojni, jedan od najstarijih neurohirurga je bio paraplegičan i operisao paraplegičan. Prema tome, mi smo takvi neurohirurzi, ako volite svoj posao, iste malo, malo ste šuntavi, mislim, zato jednostavno nešto ima u vašem mozgu što vas tera da radite. Znači, ja nisam nikakav izuzetak. Izuzetak sam po tome što sam počela da pričam, da snimam vlogove, da izađem na internet. Internet je velika stvar. Jel imate strah možda od neke reči koje izgovorite? Da može da vam se desi nešto kad izađete napolje? Ne, ja pričam ono što mislim.
Ali vam se desila nekad neka neprijatnost? Ne, moram da priznam ne. Iako toliko javno govorite, zato vas i pitam, jer danas tako govorite... Čime sam ja nekoga uvredila i što sam rekla što nije tačno? Šta sam rekla što nije tačno? Sve sam rekla što nije tačno. Sve sam rekla ono što ljude tišti. Samo što sam postala njihov glas. I rekla sam, ako imate neki problem, recite meni, ja ću da pričam ako vi ne smete. Jer neko mora da govori. Nećete pričati o problemu, nećete ga rešiti. Pričate o problemu. Ne moram ja nikoga da prozivam. Ja ne znam ni ko je koliko ukrao, ni ko je dobio primarnu emisiju, ni ko se šlihtao poslanicima, ni koji poslanici su izglasavali zakone da tajkuni mogu beslovno da učestvuju u privatizacijama i postanu sad naši gospodari i veliki donatori, da tako kažem, pošto su sve pokrali, sad mogu nešto malo sići i nama da daju. U Srbiji je postalo uobičajeno da vi, recimo, morate da budete šlihtara vlastima i da budete lopov da biste imali novac. Nije tačno. Srbija ima mnogo ljudi koji su svojom pameću napravili imperije financijske. Ali džaba, kad vi... Aha, ima... jednostavno stvara se i prema tim sjajnim ljudima jedan otpor u narodu, a ima pare, znači da je lopov. Nije tačno. Ja sam svog jednog prijatelja koji mi je puno pomogao da obnovim ovo odeljenje, da napravimo dnevnu bolnicu, on mi je praktično platio sve to. Pitao je u jednom trenutku, dobro, napravio si finansijsku imperiju. Bio si za promene 2000-te. Da li te je nekad neko iz te 2000-te, iz te ekipe koja je došla na vas, pozvao i rekao, slušaj, ti si napravio to i to, daj da vidim, ili možeš nešto napraviš za državu? Da li može država tako nešto da radi? Ustavljam da gažeš da ti naivna. Njih to nije interesuo, njih interesuo samo za novac. Tako se ispostavilo. Sadašnja vlast je došla zato što je prethodna vlast bila loša. Nova vlast će, ja se nadam, doći zato što je nova vlast vredi. Mi stalno glasamo protiv. Mi moramo da glasamo konačno za nekoga kome verujemo. Za neku figuru koja će objediniti Srbiju. Koja će biti prihvatljiva jednoj, drugoj, trećoj, petoj i desetoj Srbiji. I na taj način da mlade učimo da moraju da zajedno žive. Da, razlike postoje. Moramo da se ubijamo, ne moramo da pljujemo jedni drugi. Ne moramo da se mrzimo. Tako je, možemo, meni je jedna na jednoj tribini studentka rekla, pa ta mržnja prema NATO, rekao, ne, ja ne mrzim NATO, ja ih samo prezire. Zbog onoga što su radili nama, što rade svuda u svetu pod firmom borbe za ljudska prava. To je krajnji stepen licemerija. Da me razumete. Ali mržnja je uopšte, nje se treba čuvati. To je vrlo negativno osjećanje i ono vam se vraća kao bumerang. Vi ako dugo mrzite, puno mrzite, vi ćete se razboleti. Ja duboko verujem. Bila sam kratko u braku, pa shvatila sam da ne mogu da povežem i jedno i drugo. I imala sam ovako, ja sam ostala u lepim odnosima sa mojim bivšim suprugom. Mi smo se razdeli relativno mladi, imali smo sreću da se razvedemo kad smo se još voleli. I ja sam posle bila i mentor njegovom sinu, njegova druga žena se pojavila kad smo se već rastali, znači nije tu bilo nikakve prevare, ali jednostavno smo shvatili i on i ja da ne možemo da živimo. Ali, eto, kažem, ostali smo, nikad on nije ružno pričao o meni, nikad ja o njemu. I mislim da bračni parovi koji se razvedu, znate, ugasi se ta ljubav i tako dalje, ali uvek treba imati na umu da je taj neko bio vaš izbor. Da, pričajući ružno o njemu ili njoj, pričate ružno o sebi. I pogotovo ako imate decu, mi nismo imali dece, ali pogotovo ako imate decu, deca moraju da znaju da su tata i mama tu za njih, i da moraju te nekakve netrpeljivosti, pa možda i neraspoloženja i razočarenja, da se na neki način suzbiju, jer vreme je najbolji lekar. Za te emocije, ma samo pustite da teče vreme, samo nemojte da u tom trenutku kad ste emotivno nestabilni da uredite nikoga. I vidjet ćete kako za godinu dana to potpuno bude drugačije, za dve godine, za pet godina razvali smo se, pa šta? A to samo kontrola? Šta je to? Da se to vežba? Možda je, ne, mislim da, da, možda bi to moglo da bude stvar vaspitanja. Jer pogotovo kad imate decu, oni moraju da budu najvažniji. Vi morate i dobro imati prijatelje tada. Znate, ja sa prijateljima, sa iskrenim prijateljima, možete pričati o svemu. Možete budete i ljuti na partnera, možete i nešto ružno da kažete, jer znate da će to ostati tu. Prijateljstvo. Mislim da je to ono što je i mene u tim nekakvim emotivnim trenucima, kada sam bila razočarana, prijateljstva i priče sa mojim drugovima, drugaricama, one su mi pomogle da ne uradim ništa bez veze. Jer pravi prijatelj će vam reći, dobro, Bredana, ajde, ajde, priznaj da ipak to nije baš tako. Ali kaže, pa dobro, nije baš tako. Znate, i jako je važno imati takve prijatelje. E, zato ne može samo telefon i porukice, ne. Prijateljstvo se gradi.
A ja, moja prijateljica su sastala preko 40-50 godina. Ja sam doživjela od moje kume koju sam upravo sada navela, da me pozove jedan dan jako ljuta, da mi kaže ti ne možeš tako da se ponašaš. To tebi ruši ugled i neću da čujem da si više povisila ton. I to, ja, šta ću, ko đače? Dobro, Dragana, okej, okay, ako ti tako kažeš. Zašto? Zato što znam da me iskritikovala jer mi želi dobro. I bila je u pravu. Bila je u pravu, ali bila pravi prijatelj koji je po cenu toga da se posvađamo, smatrala da mora da me upozori da moja ponašanje u nekim segmentima nije dobro i da ja moram da se korigujem. Moji pacijenti pod broj 1. Pod broj 1 deca. Onda, recimo, neki dobar film, dobra knjiga. Je li imate vremena za takve stvari? Pa moram da nađem. Pošto, evo, sad sticajem okolnosti, prijatelji su mi ove, naši čuveni književnici, onda moram da pročitam. ali zaista, evo, ja kažem, dobra knjiga, ta naša nesreća, ti ratovi koji su nas vodili, ta stradanja naša, to zaista može potpuno da me, da kažem, izbaci iz takta, da budem očajna prosto, što smo dozvolili da nam se to desi. I što kroz istoriju ništa nismo naučili. Onda može da me razgali lepa pesma. Može da me razgali ponos kada vidim te mlade ljude koji su postigli rezultate, koji su otišli na takmičenja, u nikakvim uslovima bili tamo i doneli zlatne medalje i tako dalje. Tom decom treba da budu pune novine. Ne ovim budalama da se razveo, da se nije razveo, ko je koga prvo, ma briga me bre, ovo što me ne interesuje. Da je tih pozitivnih vesti više, mislim da bi se svih ovih ružnih stvari koje nam se dešavaju bilo mnogo manje. Mnoga je velika odgovornost na medijima. Mnogo velika. Gde nam je budućnost i gde nam je presuda i uopšte stanje svega toga, pomenuli smo NATO i tu komisiju i Ratku. Kolika su ta, da kažemo, naša prava, kakve su činjenice, kakvi su dokazi, šta je uopšte izvesno u toj celoj situaciji? Nije izvesno ništa. Izvesno je da treba da se napravi analiza poštena. Možda nama rezultati neće biti onakve kakve mi očekujemo. Ali ta analiza mora da se napravi. I Srbija je jedina bombardovana zemlja u ovom trenutku koja to može da uradi. I mi to dugujemo celom svetu. I zato je važno da se vidi gde su otišle toksične materije. Imate matematičke modele koje vam tačno kažu kolika koncentracija koje godine je bila na tom mestu. A vi uzmete epidemiološke podatke i vidite šta se dešavalo sa stanovništvom na tom mestu. I ako uspete da to povežete, to da pravi dokaz, to onda zaista Clinton treba da bude na stubu srama. Cela Amerika treba da su. Jel se ove godine povezuju sa brojem obolelih, preminulih, baš zbog svih ovih bolesti? Jel možemo da ih povežemo, uslovno rečeno? U nekim lokacijama da, apsolutno da. Ali ja sam ubeđena da možemo na globalnom nivou to da povežemo. Da se zabrani proizvodnja oružja sa osiromašenim uranijom. Da se zabrani gađanja, sva ova naše hemijska, elektronatna postrojenja su bila na mapama hazarda. Znači, oni su imali te mape i znali su da to ne smeju da gađaju. I oni su namerno napravili ekološku katastrofu. Samo 5 tona žive vam je otišlo iz Pančeva. Šta se desilo sa njom? U Dunavu. Šta je bilo s Bugarima? Šta je bilo s Rumunima? Ako mi napravimo analizu ovde, krenuće oni da analiziraju. Ali to moraju da rade stručni ljudi. To ne možete da idete od mesta do mesta, od sela do sela i tražite bolesnike. Autoimune bolesti su u drastičnom porastu. Naš imunni sistem koji je dužan da nas brani, okreće se protiv nas. Muški sterilitet 100% povećan u Srbiji. I ne samo u Srbiji. I ono što je najgore, kakve su reperkusije na genetski materijal podmlatka, dece, nas koji smo bili izloženi tim toksičnim materijama. Mi to moramo da uradimo. To će biti verovatno geopolitička bomba. Ali ako to Srbija ne uradi, to neće uraditi niko. Ja imam i lek za tako nešto. Naravno. Mi takvom analizom još uvek možete vidjeti gde su povišene koncentracije toksičnih materija koje nisu očišćene. Nisu. Očišćen je osiromašeni uranijum i naša vojska zna da, recimo, osiromašeni uranijum u Severnoj Tlačkovici nije dalje bilo. Ali šta je sa piralenom, šta je sa polihlorovifenilima, šta je sa teškim metalima, šta je sa dioksinima, sa organskim jedinjenjima koje su mnogo opasnije? Šta je sa njima? Matematika, fizika, hemija, ekologija, biologija, veterina, svi mogu tu da se uključe. I zato je važno tako nešto. Danice, jel možemo da napravimo zaključak neki? Jeste vi srećna žena? Ja sam zadovoljna.
ja sam imala sreće da imam izbor i da sve što mi se u životu dešavalo bilo je stvar mog izbora. Znači, nisam nikada naterana ni na što ja nisam htela. To je velika privilegija. I ja želim mladim generacijama u Srbiji da oni budu takvi. Da, dobro, nekada morate da pristanete na kompromis, to je jednostavno život, ali za suštinske stvari u mom životu ja sam donosila sama odluke. I s druge strane, to je malo nezgodno, znate, nemate koga da okrivite za ono što se desilo, što nije dobro. Znači, ja ne mogu sad nekome da kažem, e pa ti si kriv za to ili ti si kriva, ne. Sve je bila stvar mog izbora i ja moram reći da sam verovatno srećna jer se ne kajem. Nema mnogo stvari zbog kojih se kajem. Ono što nas sve hirurge prati, i nema hirurga koga ne prati, verujte mi, i najgore hirurga, to su izgubljeni ljudski životi, ljudi kojima niste mogli da pomognete, ljudi koji su se iskomplikovali, koje ste izgubili posle vaših intervencija. Kako se živi sa tim osjećajem? Pa sanjate ih. Nekada češće, nekada ređe. Ja pamtim svakog svog pacijenta koji su iskomplikovali. Ovo što nije potrebno mi neko objašnjava. Ove koji lako prođu, vrlo brzo zaboravaju. I vidim ih tek na kontroli, po papirima, po snimcima. Ali ove koji su iz dana u dan, znam šta se s njima dešava. I stalno prebirate po glavi da li ste mogli da učinite još nešto. Da li ste mogli da ga spasete. Da li je baš sve išlo kako treba. Gde je tu vaša krivica? A zašto tražite, zašto se ne okrenete onima kojima ste produžili život? A zato što najviše naučite na onim pacijentima koji se iskomplikuju. Jer na njima naučite kako da sprečite komplikaciju. Nepogrešivih, kažu, nema. Nema. S tim što svi moraju da znaju, mi to, sve što radimo, radimo u najboljoj nameri. Prva osoba koja je stalo do pacijenta je lekar koji zove oči. Posle porodice. Porodice na prvo mesto, naravno, kad je normalna. Nažalost, i tu uviđamo sve i svašta. Kad ja sad okrenula priču, to je Pandorina kutija čega smo se sve nagledali. Ali posle jedne normalne porodice, gde se zaista svi članovi, i to je ipak većina. Znate, meni stalno ti ljudi, te koji se bore za svog nekoga, vraćaju veru da ovde može puno toga dobrog da se uradi. Da ima ljubavi. Tako je, ima. Ima, verujte mi. Mnogo više nego nepodnošenja mržnje, nekakvih zavisti ili tako dalje. Vi, kada je čovjek bolestan, vidite koliko se ljudi skupe da mu pomognu. To ipak dokazuje da smo mi dobri.